I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jednu epizodi World of Tanksa. Danas imam tri nova tanka. M7, američki, onda Panzer III i Hetzer, lovac na tankove. Prvo ćemo ovog prodat, pošto nam ne treba, to je ovaj. Ali ima dosta iskustva, tako da će dobro poštati. Neka. Sada vidim malo engleske kruše Krauser III. Matilda, već četvrta klasa. Churchill. Dobro. I da mi počnemo igrati. MP Stuart smo dobili u prošloj epizodi, pa ćete ga sad vidjeti kakav je. Nije loš, znači tank je dobar, savršen je. Tako, ajde, ne mogu čekat. Evo ga. 410 HP-a, tako da, super. Sad ćemo vidjeti. I vidite ovdje dole ispod nišana da tri metka može ispaliti sada. Evo ga M7, ali dosta puni. Dobro je da znam. Ali jak je, tank ima dobar armor i to sam vidio. Znači jedva sam ubio jednog M7-icu na Mines mapi. Dobro, ovog lako. Lagan. Ovo je japanski MP, a jedan Stuart. Jedan mi spotete. Evo Matilda, najgori. Evo kam stane. Evo, jedva napravim štetu. Matildi. Nisam znao do sada je Matilda. Pa znam da je tamo. To mi glupo kad ono nestane, a znam šta je tamo. Uf, bratko. 118, sad se okreni, jer ima bolju zaštitu onda. Sad ću ga ja. Tako, već. First blood. Može se reći, prvi sam ga načeo. Uf, Matilda ima od prije jedan najjači armor. Idemo ovdje dole, ovako treba gađati. Jedva minus. Minus. Koliko već. Zato ću malo spustit. A, uf, dobro. Ali ima najbolji armor. Tank. Joj, mislio sam da je to tu. Daj, tank. Oh, hell no, nigga. Ne valja. Fuck. Jebe, promašio. A možda me nije ni gađo čak. Knockdown, šta bi? Opet me provaši. Pičić. Fuck, probašio sam jedan. Sad ću ga, ja. Uf, ali Matilda me roknila jednu jaku. Jo, pa vidi. Aj, bude. Ubio me. Ubiti do... Opa, ovo dosta traje. Evo idem ajde odmah M9. Pa ćemo da postane. Treći sam najjači tek. To je dobro. Uf, evo lovat na tankove su u 85B.
ali ovo što je pričudo. Da vidim, uff, ali ovo je sigurno jači neki, srednji je tag. Dakle, da, lagano. Uff, 8 sekundi puni. Au. Evo to kad uzme bolju. To govorimo brat. Rafi. Rafić. Enemy spotted. Uff, nije loš damage za to. Eto. Sad će... Da mogu silasit. Ne znam što te. A, nije loš ipak. Sad će ja BTS. Evo se, ćemo pokušat zaletit se. Njega, da vidimo. A pa ja ću ga ubiti ovako. First blood. A moramo, ja ću od iza napast. Joj, tamo lovac da tegove ima. U bazi. Dobro, zauzima bazu. Lik. Morat ću biti podrška. Zapravo, da, moramo doći. To. Joj, sad se iz početka. Tek. Onaj sektor. Nemoj nikoj... Fuck. Evo ovog. A glupo mi je što toko dugo puni. Ali dobro, uf, ovo je lovac. A Hecer ima dobar oklop, da vidite. Tako da je jedan od meni. Jevo. Tako da je meni jedan od ono, najboljih tankova. Do sad što imam. Zadržat ću ga. Zadržat. E, sad ga moram samo lupit. I on će krepat. Ako uspijem. I... Neko bi ga ubio. Peder. Sneka. Uff, koliko već. Dobro. Oću valjda jednu s Hecerom. Ali onaj tank je, eto, možda ko M7, ali ono... Brži je. Uspit ćemo, ja mislim, odigrat sa... Evo, Panzer treći. Idem ga napasti i gotov će biti. Vidite. Kako. Neki on mene šteti napravio, ali džabe mi to. Ne, izlazit samo. Liče. Joj, ja ga mogu odavde pogodit. Fak, to je pobjeda. Moću odjeti. Opa, uspjeh, odlično. Karius medal 2. Shit, nigga. Sad gledajte. Neka. I Hetzer. Hetzer je njemački. Hetzer. Drugi najjači je ono mi je prvi. Uf, dva teška. Kako nas ima jedan.
Neću ovaj, he, metak, ovaj ću uzeti, obični, pošto, obični. Dobro, kupio sam bolji motor da ide brže. Hecer je išao, znači, jedva 20, jedva. Sad ide fino, će reset. To, zna, evo da će reset, ali sam kad treba. Tako da, fino. Sam se negdje skempam sa lovcem. Tim. Vidiš šta, njima dođe mi da ga pogodim. Tak mi uvijek dođe. Je, ali ovaj namjerno mi prkosi. I sad ljudi, samo ovako. Eno ga. Zagledajte. Ovo sam promašio. Ovo sam slučajno. A već sam mislio, ono, napravit će štete. Joj, bit će dobro i na kraju hoće vrani. Promaši. U, sad ga mogu ubiti. Fuck. Fuck. Koji? Jebom sve. Kako me uvijek. A imam baš dobar oklop, a oni me mogu ubiti. Ok, ja ću se skempat. Sad ćete vidit kako će damage raditi. E pa ajde me sada. Ajde me sada. Od prijeda. Lako ovima od, sa strane. Nećete mene, hadzera. Što će reset? Fuck, fuck! Ali inače blokira metke. Ljudi, to je to bilo od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. I za kraj, ajde da otvorimo kontejner. To je to bilo od ove epizode. Nadam se da ste uživali jedva. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!